Учені! Учені! Стіже! Свіма познат пар. Іва і Філіп. Човек званий панда. Непознаті гості. Свакога радног дана. Ред. Ред. Развлачення. Развлачення. Да. Ідея. Да. Ед гмайл тачка ком. Ком. Што значи спацио? Место. Space, а? Да. Ирена користи телефон на италијанском, мајке. Да, мене са на италијанском. Ја те људе не могу. Invitia. Јас сум кликнув Invitia, то не. Invitia, да. Е, се постава. Invitia, то. Чекај да видим. Што држиш телефон на италијанском, брат? Па, лакше ми е. Лакше ти? Па, да. Мене је то нормално, као. Знаш, ако год види, увек ме питају као, а ти ми шта пише кад се зове неко? Кијамата. Калцоне, као? Кијамата. Кијамата. Па, као позив. Као да се јавиш, како се пише, ме пише оно, зове ме Ансфер, Ансфер зове ме, шта ти пише? Мене пише Кијамата, као, да, Кијамата, од тога и тога позив. Кијамата јави се, а одби? А, респонди, одговори. Респонди, то и ово. Одби. Па... Слабо те ко зове, а? Па, редко. Као, че колко се размише, раш, као... Не, не знам што више пише, као... Decline. Ајде, зови ме, па ќе ти радите што пише. Вафан куло, пише Вафан куло. Па може и то да пише. Тако е, љубите, брат. Добро јутро, добри људи, добродошли у растагање на бугарском, за све вас, бугаре, и то, овај... Развлачење за наше говорно подручје. Така. 7:05 је, нека ми Богу помоћ. Evo tako? Pa evo drugi dan već, druže, sam u fazonu, kud krenu smo, majko. Što, kako se opet nismo setili druga sezona, da pomerimo bar od 8 da počne? Pa da, mogli smo. A mogli smo, druže, veruj mi, i Maca bi bio u fazonu. Tako je, ljubite, brat, sad sam ja od 11. Svima bi leglo. Još bolje, pa da, svima bi leglo. Još sam sinoć gledao Zadrugicu, došao kući jedan knedli sa šljivama i upalio na YouTube tu gledan klipa. Ej, ja upalila na kratko, ali sam ugasila da bih otešla spala. Što lažeš, brat? Majke mi je upadila sam, stvarno. Dobro, verujem ti. Gledaj šta si ti meni poslala, druže. Šta sam ja tebi poslala? Ti si meni poslala sve mailove ikad što je tebi... Teodora prosledila. Teodora prosledila, gledaj, majke. E, našao sam je. E, pa poslednji je taj. 46. strana, našao sam je. Imamo muke neke oko košuljice i to, mislim, imamo oko slanja. Dobro jutro, dobro ljudi, dobrodošli u razvlačenje. Nadamo se da se i ovoga jutra sa nama provodite, budite. Jo, Irena, donao sam ti jednu čokoladu. Jao, hvala. Iz Švajcarske, ne znam kako se tamo kaže čokolada, ali ti ćeš mi reći kako se kaže na italijansku. Vidite, čokolato, te čokolade su najbolje, još ako imaju one beli omot, znaš one kao beli preko kad se otvore, da vidimo? Ima. O, te su najbolje. Čokolato, jeli? Čokolato, da. E, tako. To smiješ da pokažeš u kameru zato što je to švajcarski brend, boli ga ovo. Ja, ovo su najbolje čokolade koje postoje. To je najbolje, baš tako je. Da, kad imaju ovo kao belo. A je li ima neka priča iza toga ili samo kao... Pa ne znam, meni su preukusne, iskreno. Da. Hoćemo podeliti kasnije i sa režijom i svi zajedno. Daj režiju. Inače, ja imam propušten poziv, ali ovo je Kijamata Persa. Propušten poziv. Dobro, verujem ti, Abri, da ti zove. Znači, samo sam se našalio, pošto nisam ovo da svetiš kako se piše i to. E, dobro. Pijemo kafu, zezamo se, budimo se, družimo se, ovo, ono i to. 011-306-3466, lepo jutro. Možete da nam ga opišete kako izgleda u vašem gradu. Baš sam gledao kako će biti temperatura i to. Isto. Šta kažeš? Pa kažu da će danas biti toplo. Pa toplo, nego sad sam stajao gore i kao pio kaficu na šanku. I kako je? Mogu ti reći ladovina. Pa prija. Sad je onako baš bilo prijatno ovog jutra, mogu ti reći. Tako je, Aleksandra Prijović, Burazeru. 14 stepenije sada, no network. Ma, da, ništa, ne možete. Ma, bit će to danas super. Biće dobro, javit će nam se i Filip vrlo brzo sa ulice grada Beograda. On je danas reporter. Gde će ići, šta će raditi, vidjet ćemo u nekom trenutku, ali će nam joj reći, ako se vreme bude menjalo, a verujemo da hoće, da će biti toplije, neka najviša dnevna čućete već brzo kolika će biti. Tako da se ništa ne sekirajte. Irena Jovanović, aka na Instagramu, Irena Jovanović, zapratite tamo, znači će joj dosta da pređe 16k. Koliko imaš sad pratilaca? 10.600. 10.600? Da, raste. Slabo to ide, ti si dobro, lepo izgledaš, ti slabo to ide. Pa slabo ide. Mora provokativnije fotografije. Joj, ne znam ko mi je juče isto to rekao. Da, da, to ti je to. Ako hoćeš, mora. Kao moraš malo, znaš, provokativnije. Pa nešto nas se vidi, razumeš.
prljava kuća. To, počeće da slika. I onda imaš one duhovite ili neke u kupatilu, pa ovi kao ti gola, oni kao što su dobre pločice. Pa počeće da slikam po stanu. Ko ti radi ovo? Počeću definitivno da slikam po stanu. Pa znaš šta, ne znam, mislim da su moje slike normalne. To smo već komentarisali par puta, znaš. Kao imam i ukupaćem, to su onako za mene malo provokativnije slike. Ukupaćem, majke ti. Pa da, to su kao provokativnije, znaš. Tako da onako, znaš, kao ne znam šta bih mogla da uradim, a da to bude... Dobro, jer ti si jedna normalna devojka, tebe ne zanimaju Instagram pratioci, boli te baš. Pa ne, mislim, zadovoljna sam ovim što imam, tako da... Smislit ćemo šta ćemo danas da pričamo, možemo baš nešto iz kako smo krenuli na Instagramu, sasvim slučajno, pa možemo nešto da napravimo i neku temicu, neko pitanje, kasnije ćemo da vas zovemo. Da, mogli bismo nešto, eto, vezano za tu temu. Vi ćete nas da zovete, malo pre sam rekao broj. 011-3063-466, danas je utorak. Sedmi, jeste. Kako se kaže sedmi na italijanskom? Ti priča cijel dan italijanskom. Sete. Sete. A due je dva. Dva. A cinque? Pet. Aha. A calzone? Calzone, hoćeš da jedemo? Calzone, normalno. Ja si gladan. Kad nisam, bro. Dobro, pričat ćemo malo i na italijanskom, zašto da ne, koga boli ovo, jedna totalno lagana emisija. Da se uhodamo, da dođemo sebi, da se aklimatizujemo opet novo ustajanje od 5:30 ili na nespavanje, u mom slučaju. Znaš šta, meni je sad teže da zaspim nego da ustanem. Znaš ko, pa navikla sam da gne sad kasnije, kako smo bili na odmoru, odem na spavanje u 1, u 2, u 3, uopšte ne gledam na sad. Znaš, i sad je onako malo teže otići na spavanje u 11, 12, ali sinoć sam uspela oko 12 da legnem. Vi ste ga lomile tokom cijelog leta, nije ni čudo što ti treba vremena da se aklimatizuješ. E, pa nije baš ni to, nego ko ostane budno, ustanu na telefonu, nešto gledam. Znaš, kao ne moram da legnem i onda ko ostane budno, bukvalno do 2-3. Šta radiš na telefonu kod gledanja? Pa gledam nešto, uvijek nađem. Pa ili Instagram ili Twitter. Proganjam bivše momke. Jel odeš, majke ti, na Instagram bivšeg dečka s vremena na vreme ili na Facebook, da vidiš šta radi? Pa ne. Što lažeš, bre? Odem kod onog koji mi se sviđa, više njega proganjam nego bivšeg. Tu lažeš da nisi što čekaj, znači, bivši dečko, nešto ste bili ste, ono, moja prva ljubav, moj prvi pređen most i to. Znači, i sad ti nikad ne odeš da pogledaš? Pa, znaš šta, mene bivši dečko prati, ja njega ne pratim. I onda kad mi izađe, da vidim da mi je gledao story, pa gvirnem da vidim šta se dešava. Znači, faktički i ti njega pratiš? Pa ponekad. Redko, baš redko. Eto, pitanja, braću i bratanice, da li ste u dobrim odnosima sa bivšim ljudima, ljudima, bože, ljubavima, da li im stokujete ili ti žbirkate, ono, kao Instagram profile, da li s vremena na vreme pukne ta nostalgija, kako smo se nekad držali za ruku, kako si mi rame stavila na glavu, glavu stavila na rame. Da li nekada vi odete na profil vašeg partnera bivšeg s kojim ste proveli dugo vremena i sada više niste u vezi, pa sad, i ako imate novu ljubav, da li možda bacite okce, ono, na šta radi, gde je, gde se slika majku mu, je li profil zaključan ili nije? To nas zanima. Kao, ja vidim u novu devojku, ja vidim na šta liči, ja sam bolje izgledala. Ja sam top riba. Da, da, ja sam top riba, ništa ona. Da. E, dobro, to je interesantno zato što sve ribe to kažu za svaku ribu. Znači, i ova riba, verovatno, ona zna da si ti bivša i ona kaže kakav sam jančura, dobro, sva sreća, pa si raskima s njom. A ti kažeš kakav sam jančura, ne mogu da verujem da je s njom posle mene. E, ali ima i onoga, znaš kao, ako je ona bila sa njim, što ne bi ja, znaš kao, ti mu nekako dižeš rating tom dečku. Ja, gde tom dečku? Pa ja, na primer, znaš kao. Dobro, ja sam jednom dečku podigo rating. Jesi, ja? Da, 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 posle mene, veruj mi, svaki momak njegov je bomba. Top frat. Pa da, zašto ja nisam. Šta je, šta ti je, bro, pusti. 011-3063-466, ovog jutra želimo da čujemo kakvi ste, gde ste, iz kog ste grada, jeste normalni, jeste dobro, šta radite, je li počela radna godina, sezona, da li pratite taj Instagram i Facebook je bivših ljubavi, možete i da nam pišete, doneo sam danas ovo čudo, nisam ga zaboravio, u stvari nisam ga ni juče zaboravio, nego je bio na 1% baterije, pa je bilo malo otežano da se šljaka kada je prazan. Ja ću odmah da se povežem tamo sa dragim kolegama i da vidimo da ste nam preko Vibera, možete nam pišiti i da nam šaljete svašta nešto, 0677-003-700. Dakle, 0677-003-700. Jesu ti stizale poruke tokom odmora? Nisam, pa kažem ti, bio je na 1%. A nisi ga uopšte palio? Sam ga dirao, družo. Znači, bio je offline svo vreme. Ja sam u fazonu šta je dobro, ne treba menjati, tako da ja ni ovaj display nisam zamenio.
Ništa. Vidiš, ovo je dobro. Da, da. I radi i polomio se prošle godine, ja ga nisam promenio. Dobro, sve dok radi, to je super. Tako je, brate moj, dobro. Bitno je da ti vidiš šta tu piše i šta stiže, tako da. Jeste, kraljice. Šta ćemo da radimo danas? Svašta nešto, ovo? Pa imamo svašta nešto danas. Da, hoćeš da pogledamo prvo kako nas vreme danas očekuje. Ajde, ajde da krenemo od vremena da vidimo kako će biti danas. Vremenska dijagnoza. Dijagnoza. Vremenska. Da, vremenska dijagnoza. Kao što smo rekli malo pre dok smo pričali, danas pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura od 7 do 15, a najviša od 24 do 27. Što znači da će biti onako baš lepo vreme, toplo. Do 27, je li? Da, da, baš. Čekaj da vidimo kakva je situacija trenutno, da tu mislim da je negdje... Gde? U ostalim gradovima? U gradovima generalno. Ja mislim da mi čak imamo kartu da vidimo ostale gradove. Ne, ne, trenutno, Irenice. Aha, trenutno, izvini. Trenutno sad, koliko je stepeni. Znaš, ono, A, C, C, U, V, E, A, T, H, E, R, ukucaš. To je ACU Weather, tako se zove. A jel? I onda ukucaš Srbija ovdje. Dobro. I Srbija se saginjati neće, napišeš. Znaš koliko mislim da ima trenutno? Koliko ba te? Pa nekih, 18, da? Gledajte, to ti 14, 15. 15 stepeni, ajde, kažu da bude neki prosjek. To ti je to. Da. Dobro, bit će toplo, eto, vidjeli ste, znači, ako možete malo da, ono, izdržite, sr, b, kaj ste, kako je? Sr, b, i, a. Ma to ne radi. Radi, brate. E da, bit će toplo danas, ako možete da izdržite malo, ovaj, u ovih prvih par sati, pa će posle laganija priča. Ili kad bi moglo uvek da bude leto, to bi bilo top. Ne bih voleo. Ne, a? Ti voliš zimu? Pa volim, brate. Zašto što prigrmim tih par meseci, ovako... Jo, ja ne volim grejanje, pa jakna, ujutru ustanem, čistim auto, pazim da ne padnem. Irena. Znaš kao... Slušaj. Dok leti je mnogo lakše, samo naučiš neku haljenicu i izađeš iz kuće. Kad je zima, uvek možeš da se ugriješ. Leti, nikada ne možeš da se rashladiš dovoljno. Je li tako, grujice? Si mi donao što mi treba. Tu je. Znači, ustanem ja. Imam ja slušku svoju. Pa vidi, ne znam. Ja sam više za to da je lakše da se raskladim nego da se ugrem. Mogao sam biti golman, si vidio šta mi uradio? Mogao si, ja. Hvala ti, idi popi kafu jednu, mislim da mi nisi vidio da sam ovdje. Šta mi, bacio si vamo, čao. Vidi, nikad nije kasno da promeniš profesiju. Alo, ko ti je ovaj? Ko ti je ovaj lik, bre? Svi što je radio, žvete? I reku, baci, brate. Bacio čovjek vamo, bre. Ja paradu napravio, bre. Kao ovaj, kako zove? Isto kao ja kad bih ti bacila, verim. A? Isto tako. Kako zove ovaj golman, bre, čovječ? Ovo je Borjan, bre. Tu je, evo. Ne razumim se toliko. Šta kažeš? Ne razumim se toliko u futbol. Nije ja, bre, verim. Ti si više razumeš u futbolere. Nisi mi jučer rekla zašto si više gledaš futbol? Imala sam dve karte zbog toga. A za koju utakmicu? Srbija. Dobro, i koga si gledala? Koji ti je futbaler najlepši? Pa nijedan, mislim ono kao... Ja ne mogu da razgovaram s tom, majke, ne ruči mu reći. Pa ne postoji sad neki da mi je ono kao najlepši, mislim. Svi su na svoj način. Okej. E, danas ćemo gledamo malo TikTokove, da li su... Šta kažeš ti? Da... Kakvi manijaci, kud mi donese ovo, brate? Čekaj, je li ovo bilo nešto na moj račun? Ništa, brate, ovo je bilo račun na račun. Pa ima veze s futbolom. Šta si rekli? Samo na engleskom, da. Na engleskom, ništa. Znaš kako se kaže lopta na engleskom? Kalcio, a, lopta... Lopte, u stvari, u množini. Lopte... Balls. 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 A to mi nešto me zajebalo. Jel da? Dakle, danas ćemo da bacimo oko i na neke stvari sa društvenih mreža, da vidimo šta je to bilo zanimljivo, da vidimo šta je bilo aktuelno. Normalno prilistat ćemo sve to, vidjet ćemo i komentarisati zajedno sa vama. Da vam ponovimo 011-306-3466 i Filipa ćemo vrlo brzo da uključimo. Kad god Filip bude bio spreman, vi nam to recite, da ga mi, što se kaže, ubacimo ovaj program. Ajde brzinski da opalimo neke trivije. Trivije, to one neke informacije, razumiješ, koje vam apsolutno nikada u životu neće biti potrebne i ne možete da ih iskoristite, ali nije loše da znate dok srčete kafu ovoga jutra zajedno sa vama i mi. Čitamo upravo ko se danas rodio,
kome majka... Aha. Da, možda vam nešto ostane u glavi. Znaš, no, kad pročitaš, pa negde, kao, jao, gde sam čuo ovo? Znaš, ko vam je poznato? To će sigurno da se desi. E, dobro, ajde to da uradimo, pa ćemo da ovo sledimo. Ovako, danas je utorak 7. kao što smo rekli, na današnji dan 1566. umro Sulejman I. Veličanstveni, sultan Osmanskog carstva 1520. do 1566. Inače? Inače, ja sam gledala seriju. Pa po seriji je ovaj lik i dobio ime. To? Da. To je zbog serije. Oni su inspirisani bili serijom. Prvo je, da. Da. Prvo je nastala serija i onda se on rodio i kao, kako da mu damo ime? Sulejman. Jesi ti ložila na ovo, kako zvao onaj, Pali Beg, Bali? Da, da, i Hurem i... Hurem. Da, on. Kako, daj mi tog lika da vidim. Hurem je bila ona žena, znaš. Sad ću da ga izgooglam, kako se zvao on, brzo mi reci. Bali Beg, Bali Beg, da. Bali Beg i... Ja pre neki dan sam... I plus Sulejman je bio posebno. Nešto smo lupali gluposti. Vanja i ja, i kaže on nešto, Bali Beg, ja rekao, što ovo? Ne, bio je onaj, došao u Beograd onaj lepi neki lik. E, pa to je taj. Sa kosicom onaj. Nije taj, nije to taj. S kosicom neki je bio i znam da su ove sve, i ja vidim Vanja, brate, se trese, ono, znaš, to nije dobro, ko šta ti, žaći čašu vode, brate, razumije, jeste lep dečko, ali malo zove, dođi sebi, uvidio mi se. I ovo, ono, rekao, je li to onaj, ja sam mislio da je to taj, kaže ona, nije. Uglavnom sam skonto, ja kad bi bio, brate, u tim nekim serijama, ja ne bi mogo da bude Mali Breg. Mali Breg. Jesam, Mali i ko Breg neki, tako. Pa što da ne? Šta mi fali? E, a čekaj da ga vidimo. Mali... Znaš te zanimljivo? Ne, Mali, Bože. Pali... Jel Pali ili Bali? Bali. Bali Breg. Bali. Bali kao Bali, ono... Mislim da je Bali. E, evo ga, evo ga. Čekaj da ga vidimo u životu. Daj da se povežemo, molim vas, dajte mi broj za ovaj čudo. Reži, ako može, hvala. 9-0-0-0-0-2, dobro, 9-0-0-0-0-0-2. E, daj da klikći tamo, evo ga, Bali Beg. Znači, ovo je oličenje vrhunskog frajera, jel Irena? Sad ćemo da ga vidimo i na ekranu, nemoj ništa sekiraš. Pa mi ti reci samo, ali to. Ajde, ajde, čekamo. Čekamo? 4 sata kasnije. Ne znam, jeste vi to... A? Mi ne vidimo ništa. PGM, onda može neki da se baci. E, bro. Dobro, ili možeš da mi ga okreneš, evo da vidim. Da ti ga okrenem? Da. Bali beže, halo! A? Da, da, to je taj. To je to, i to je ekstra frajer, jeli? Jeste, pa vidim. Pa da, njega žele uvijek, svaka žena opiše ovog lika. Vidi ova brada. Ko je tvoj tip muškarca? Crn, brada, markantan, osmeh. Tisak, the homie. Evo, vidi. Evo vam ga, Bali Beg. A? Pa jeste, ovo je san svake žene, veru. Kake, šta prič? Sad ću da je zovem na telefon ako ga sanja najbala je. Ovo je bata, a? To je taj. Pa ne znam šta bih ti rekao, braću. Znaš šta, posebno zbog serije, kad ti nekog doživiš drugačije, znaš, kao... A šta je on u seriji tamo, on je baš ono kao kralj, a? Pa jeste i on, a plus imaš i Sulejmana koji je bio sa Hurem. On je ratnik. Jel? Ratnik. Da, on je bio ratnik, jeste. A Sulejman je bio muž od... Muž od Hurem? Da. Eto ti ga, dobro. To je bila jedna od najjačih serija koju sam gledala. I meni baš drago, majke.